10 ljudi, evo nas u Serbian Games DNB i danas ćemo igrati Minecraft Pocket Edition 0.12.3. Znači ovo je Android, svi znate, stavite ovdje strelice. Ja ne znam kako pridete na kanal da snimam, pošto sam ja YouTubera, ali smo gledali mnoge YouTubere kako oni snimaju sve epizode, prve, druge i tako dalje. Ja nadam se da će moji klipovi baš da budu dobri. Idemo da posjećamo malo drveta. Pa bi ja da napravim ovakvu kuću, znači neću da pravim kuću, kako da vam objasnim, neću da pravim kuću ovako neku podzemnu negdje i zabrat ću negdje ovdje, ne? Da nema baš ovdje nekih mjesta na kojim bi ja napravio kuće. Ja bi napravio ovako. Znači da nije previše zabačen, pa sam ovdje. Izvinite na ovome. Evo kako bi da napravim kuću, pa ne znam. Da iskopam praktičnije. Iskopat ću vamo gdje sam posekao drvo. Ovdje. Ovdje ću ja da iskopam kuću sebi. Daj ranu tamo. Prvo ću lopatu jednu da napravim. I onda jedan kramp. Pošto je ovdje pesak, pa će tu lopatom da se kopam. Evo, jes. Onda smo našli metal. Nam je sada problem. Nemamo ni krampa. Drvenoga. Ne, drvenoga, nemamo kamenog krampa, pa ćemo ovako da kopamo. Idemo mi gore. Sada ćemo ovdje da napravimo kameni kramp. Uzmemo ovaj metal. Metal će nam isto dosta trebati. Sve će nam dobrodošle su na sve runde. Samo jedan. Ovdje imamo i ugalj, odlično. I ugalj će nam trebati za neke mračne pećine. Šta znam. Dovoljno je ova dubina kuće. Sada ću malo ovako. I sigurno mislim da ne vidite ništa. Imam jedno rješenje. Ne ću ja ovako malo 12 komada baklji. Tako. Malo će ovu baklju nisam dobro stavio, ali ću da je premestim. Idemo sada da napravimo ovo. Ja ću ovdje stavim pauzu, a vi čekajte. Ajmo pauzu da stavimo. Evo ljudi, ja sam ovdje malo uradio kuću. Znači, baš velika, pa ne treba nam veća. Znači, ovdje ću ja sam da budem, znači ne treba mi sada ogromno. Nismo već završili, znači sada ću nešto novo da radim, znači 4 minute malo snimanje, znači sad ću ovdje ću da napravim peć. I jedna vrata. Vidite koja vrata sam. Ali još sada se radi. Tu ćemo da stavimo. Dobro. Ovo ću gore da probijem ovaj plafon. Malo ću da probijem, da mi bude veći. Evo dok ja ovo kopam, ja ću malo da propričam
zašto se ovako ja zovem kao Serbian? Pa ovako, znači, me se svidio to Serbian Games je sad to neko ime, skraćeno. Ja sam tu napisao baš zbog njega, nije baš zbog njega, nego zašto mi se sviđa taj naziv. Dobro, ja mislim, znači, DB, stiče to DB, to je moje ime i pre, znači, David Bagić, možete me naći i na Facebooku, Instagramu i Asku, znači, samo to, Skype još nema, pošto mi je na tabletu, tablet mi nema prednje kamere, i Viber nema, znači nemam, dobit ću ga za moj rođendan, sada će meni moj rođendan, znači 26. februara, znači ima još da se čeka. Znači, što kanala, mislim da će biti dobar moj kanal, da će imati dosta lajkova, pregleda, subscribera i tako toga, naravno. Ako se budemo dobro mislagali. Ako ne, ništa, onda ja je volila da imam što više. Već neki stvari iz škole snimaju. Ne znam kako se oni zovu. Ima jedan Mato Games, da. Ne znam tačno da li on snima na kompjuteru. Da, on na kompjuteru snima. A na tabletu to je nešto drugo. A ja mislim da je jedan moj drug Bojan Nović snima na tabletu i tu ću da ga pitam sutra u školi. Pa ću ja vama da javim, da je to manje bitno. Mislim, nije baš manje bitno, ali da ću posjetiti njihove kanale. I naravno moj. I moj brat ima kanal, znači. Kako ja vama to da objasnim, moja porodica, u mojoj porodici su, znači, svi lovci, znači, od strica, od djeda, od praindje, znači, svi su bili lovci. Pa moj brat tamo je postavio nekoliko snimaka. Ovo znači Milan Bagić. Pa ako li hoćete možete posjetiti njihov kanal, ali dobro, ne da znate koga zanima lov. I tako. Ako ga zanimaju igre, kad posjeti kanale Mača Games i ne znam što je od mojeg druga omiljenog kanala. Sad znam da se zove Bojan Nović, možda mu je i kanal Bojan Nović, ne znam, znači baš ne znam kako mu se zove kanal. Če već imam 8 minuta, znači napravili smo kuću, malo ovdje predulazni dio. Dobro, sad ćemo mi to u kuću da malo popunimo. Prazna nam je čovjek. Sve mi ranu tabli, ako ne. I ako nije. Ako dve peće, lako će mi da stavim, pa ću napraviti sad još jednu. Evo ja stavim spečen metal. Pa ću staviti isto ako imam spečen. Idemo ovdje da stavimo kovčeg. Što imam još da postavim? Jedna vrata. To ću da postavim na rudniku. Ovo se ispeklam tu. Stavim da mi se preče staklo. Iako me ne treba, ali što mogu trebati jednog metalovu lopatu, neću, hvala. Napravit ću sebi dva kamena mača. Pa sada idem da se bijem sa svojim neprijateljima.
zubima, kriperima, paukovima. Mada će oni mene da ispravu. Ne sam baš vješt u borbama. Mada će tu da se ubijaju. Ne snimam već. Nisam ga nikad snimao. Dobro. Da vidimo. Ljudi, ja ne smijem daleko od kuće. Nikad. Znači ja sam ovo vežbao snimanje sam sa sobom. Ne, krava. Ili ono sam vidio kravu ili je... Droje. Znači ova prva epizoda mi nije baš nešto baš ono vidim. A i našla sam kuću da pravim baš ono gdje slabo ima i životinje i svega. A i mapa nije znači ovdje mi sve da očitimo ove šume, ovo drveće. Sve da uzimamo u narednim epizodama. Malo ovdje da stavim kao ulaze sa strane. I ljudi, znači, imamo 11 minuta, ništa, jako pa nismo uradili, znači napravili sam samo kuću. Ajmo malo u lov. Ne u lov da ubijamo ovako, ako nešto. Oh, fuck! Zombie! Fuck you! Oh shit! Ljudi, to je bilo to što tiče ovog tutoriala, lajkajte, subscribe-te, pišite mi komentare, ostavljajte neka pitanja. I ljudi, to je to. Znači, lajkajte, subscribe-te, postavljajte pitanja, komentarima, mislim u nekim sljedećim tutorialima. Doviđenja.